Filip car je tokom žustre svađe pretio navodno Dalili da će zadaviti njene roditelje u studiju tokom finala Zadruge. On je navodno tokom svađe sa Dalilom najavio krvavi pir u nedelju u studiju Pinka. Car je rekao da će presuditi Husi i Emini Mujić. Dalilinoj porodici bi bilo bolje da ne dođe na finale. Krivi su što su napravili smeće i kurvu. Daviću ih golim rukama kao piliće, ubiću ih. I pedera Husu i narkomansku kurvu Eminu, urla je Filip nakon što je Dalila odbila da se pomiri sa njim. Do skandaloznih pretnji došlo je pošto je Starleta posle žurke juče ujutru u svom ljubavniku okrenula leđa. Car je izletao za Dalilom u dvorište, počupao je za kosu, zatim podigao sa zemlje i uneo se u lice urlajući: "Molim te da popričamo ili ćeš me diskvalifikovati iz realitija." Obezbeđenje je odmah reagovalo, iz Filipovih ruku iščupalo Dalilu, koja se potom sakrila kod kapije. Ovo je još više razbesnilo pomaknitelog cara, koji je pocepao majicu i lupao pesnicama o zid. Dalilin otac Huso Mujić kaže da neće doći na finale, ali ne zbog Filipovih pretnji.